Misliš da snimim? Ne, slikaj malo. Pravi slike. Pa šta ću ja na YouTube? Sutra će praviti slike. A može sve da snimim? Dragana, nemoj ovo da snimaš što nije stavljeno. Pa to je priprema, šta? Ne. Pa ja pravim sve Snimaj dokumentaciju. tebe! Dragane, nemoj da... Ja pravim uvek sve dokumentaciju. Dan prije, posle, tako. Svaki dan snimam po nešto. Snimaj dole. Svaki dan snimam po nešto. Tako. Rekao je Dragana će snimati nešto malo ovdje, u našem dvoletstvo.